Gajdobra je ekipa koja je dugo bila lider u čitavom prvenstvu u jednom trenutku, jer je klop, da kažem, iskusnih igrača. Imaju taj problem da imaju igrače koji igraju taj 3x3 i neke ugovore, to smo sada čak i nešto i zabranjuju i tako dalje. Bez obzira, ne znam da li će ko igrati, tu je Stefan Svečić koji je broj jedan u tom, najbolji na svetu, koliko ja znam, jedan od njih. Tako da, bez obzira na to, oni su doveli iz Proletera Berbakova, Leja koji je igrao već protiv nas, imaju par iskusnih igrača poput Đumića i Ivelje na centrima. Ja sam siguran da će oni tražiti šansu ovde, jer je, kako bih rekao, naši centri su mlađi, pa verovatno neka razmišljenja idu u tom smeru. Ključ će biti u odbrani i bukvalno u odbrani reketa, tako da mi poznajemo tu ekipu u velikoj meri. Tu je Janjić koji je izuzetan igrač, mi smo juče gledali neki, pripremali se, pa smo gledali video i nabrali šest igrača koji su igrali ABA ligu. Gledali smo normalno Čačak, Hercegovac, tako. Tako da, jedna ozbiljna ekipa sa nekim, sa dobrom energijom, ja ih pratim normalno, gubili su, ne znam, u jednom trenutku 20 razlike, postignu koš i onda je kao da je pola koša, bodre jedne i druge, pozitivna atmosfera. Ni mi nismo daleko od toga, tako da realno očekujem sutra da bude jedna dobra utakmica. Imam Legijana, nešto je Đonić prst povredio, imali smo neke sitnih stvari, radimo, kako kaže, radili smo dalema kompletni pa smo bili oduševljeni, pa onda ponešto se dogodi, izvrtenje i tako dalje, ali to je sastavni deo. Međutim, bit ćemo kompletni svakako, tako da, evo, ja bih pozvao navijače, očekujem da na neki način, i mi svima nam je u glavi ta Subotica, nikako da je izbacimo iz glave, da nismo bili na nivou na kom, nismo ni mogli da budemo na tom nivou, to smo već apostrofirali, tako da, eto, još jedan poziv svima, subota 6 uveče, standardan termin, mi očekujemo da držimo ritam i za ove utakmice je pauza i onda se igra još tih 6 kola, tako da imat ćemo naredni ova, pa onda još sledeće, ali svaka utakmica je jedan korek, kako bih rekao, vrlo bitan za nas, vidjet ćemo zašto će biti dovoljno, mi smo dugo pričali da se borimo za opstanak i tako je i bilo, sad onako i prošli put rekao, apetiti i ambicije se menjaju, shodno tome šta smo uradili. Nije nerealno, vidjet ćemo.